Sportski aerodrom Lisići i Jarak opet će biti centar okupljanja veterana 63. padobranske brigade, ali i ostalih ljubitelja visina na tradicionalnoj manifestaciji Balkanski skok prijateljstva 2023. Osnovna ideja ove manifestacije je uz negovanje tradicije i druženje pripadnika brigade da se omogući nekada aktivnim padobrancima da ponovo prođu neophodnu obuku i pripreme i skaču padobranom. Vremenom je krug učesnika proširen sa nekadašnjih pripadnika 63. padobranske brigade na pripadnike i drugih jedinica Vojske Srbije, MUP-a, SAJ-a, kolega iz drugih država, porodica i na prijatelje. O Balkanskom skoku prijateljstva ovoga jutra razgovaram sa Brankom Paunovićem, veteranom 63. padobranske brigade i iskusnim padobrancem. Branko, dobro jutro. Dobro jutro. Najpre da vas pitam, evo komentarisali smo dok nam je Jovana saopštavala kakvo je vreme pred nama. Da li može da se skače padobranom kada je kiša i ko može i na koji način? Kada je kiša može, to su, da kažemo, vojsci. Kada je po potrebi, to su takozvani borbeni skokovi, skače se. Ali u civilstvu ne. Kada je kiša, ne skače se, čeka se da prođe kiša, da bude normalno vreme. Bar da ne bude kiše, može po nekom jačem vetru, može, zavisi od iskusnih padobranaca i može. A po kiši jedino u nekim borbenim uslovima. Dobro, to na sreću nisu ovi uslovi sada. Balkanski skok prijateljstva, akcenat je na prijateljstvu. Tako da onda najpre kažemo ko vam sve dolazi i koga ćete ugostiti. Pa ono glavno što dolaze tu su neki naši drugari, veterani iz padobranske brigade. Tu su naši prijatelji iz MUP-a, SAJ, žandarmerija i to je to. Iz nekih drugih, možda 72. specijalne. A bit će nam i drugari iz inostranstva, to jest najviše iz Grčke, Rusije, bit će neki naši iz okoline ovde, naši komši, bit će neki Mađari, trebali dođe neki Izraelci, to je to, prilike. E sad, meni je zanimljivo, pošto kažete da je potrebno da i vi koji ste profesionalci i odlični, a sada veterani, ipak morate da prođete neku obuku iz bezbednostnih razloga. Kakva je ta obuka i prijatelji, porodice, oni koji nisu profesionalci, kako oni mogu, za koliko da se spreme za taj skok? Znate kako sad u civilstvu, da kažem u civilstvu, normalno sad u sportskom padobranstvu, ta obuka traje jedan dan, sledeći dan se skače. Svi moraju proći, postoje neki zakonski okviri u koji moraju da se ispoštuju, da nekako nije skakao godinu dana, mora da je ponovno obuku, neko nije skakao više od mjesec dana, ide ponovno takozvani refresh ili osvežavanje obuke i tako dalje. Slično je kao osnovna obuka, tako da i svi ostali koji nisu skakali isto prolaze obuku koji je jedan dan, koja sastoji bukvalno od nekih učenja procedura prilikom otkaza vanrednih procedura, nekih zakonskih regulativa i na kraju se radi test kad se položi. Sutra nas skače i to je to. Dobro, u svakom slučaju obuka za gledanje, odnosno za posmatranje i uživanje nije potrebno, pa nam recite kad počinje manifestacija, od koliko do koliko sati, gde da se nacrtamo? Obuka za gledanje nije potrebna, mada možda bude zatrebalo. Sutra počinje od, mi počinjemo naše, te obuke, preobuke i tako dalje, od ujutro od 9 sati. A glavni dan ili da kažemo neki zavod defile, ili kako već, to je petak u 12 sati gde će biti postrojavanje i počet će takmičenje u skoku na cilj. Tako da je petak najbolje doći. Mislim, od sutra će početi skakanje ako ne bude kiš. Dobro. Ako bude kiše, ništa, družimo se, sedimo. Čekamo lepo vreme, petak, subotu i nedelju, za to najatraktivnije, a vama će nesumnjam biti lepo. Da li je manifestacija i takmičarskog karaktera? Sama manifestacija Balkanskog prijateljstva nije, ali odmah za tim ide, gde što je spojeno, takmičenje u, mislim da je kup, takmičenje u skoku na cilj, koje kreće petak i na subotu nedelje će biti takmičenje. I da nam kažete šta je osnovna misija Balkanskog skoka prijateljstva? Da podsjetimo gledalce, sve počelo 1993. godine kada ste vi sa svojim grčkim kolegama došli na ideju da organizujete ovu manifestaciju. Jeste, tačno. Osnova svega toga je druženje i prijateljstvo i spajanje ljudi. To su sa našim tadašnjim drugarima iz Grčke, mislim sadašnjim, ali i sad bila je druga organizacija u pitanju. Bila zvala se HELARU, inače Unija rezervnih padobranaca Grčke, koja je trenutno nešto, ne znam iz kojih razloga ne postoji, ali to je već sa drugima, sa druge dolaze sada, ali su isti ljudi, samo drugačija organizacija.
To je jednostavno spajanje tih naših padobranskih drugara iz sveta. Tako da, to je postoje neka posebna veza. Ne? Tako da, pošto mi smo bili u poseti padobrancima, legionarima, italijanima, izraelcima, i svuda ista priča, tako išli smo da skačemo kod njih isto takođe, tako sad oni dolaze kod nas. Evo, Branko, mi uživamo zaista ovim prelepim kadrovima. Za neki od nas mi ovo smatramo i velikom hrabrošću. Pa evo, moram onda i lično da vas pitam, kada ste vi skočili prvi put, koliko imate skokova iza sebe, kakav je to osjećaj? Moj prvi skok je bio 23. maja 1993. godine. Dobro. Znači, još malo pa će biti godišnjica. Tako da, to je bilo pre nego što sam otišao u vojsku, da vidim da li sam ja skočio i tako dalje. I imam neki stotine skokova, pravi pa se jednu veliku pauzu zbog operacije kolena. Tako da, neki stotine skokova i, da kažem, nastavno dalje se bavimo time. I koliko to traje? Sa koje visine se skače, da kažem, u proseku, na primjer, u ovim revijalnim manifestacijama? Sa koje ste vi visine skočili, koje je vaš rekord i koliko traje taj skok? Pa, najveća visina s kojoj sam ja skočio, to je bilo u vojsci 4.500 metara, najniža 300 metara. Ova sa 300 metara je, da kažem, strašna nego sa 4.500 metara. Dobro. Što je veća visina, mi kažemo, lakše i lepše, zato što imate više vremena, u slučaju da se nešto desi, imate vremena. Ova 300 metara baš nemate vremena. Dobro. To je brzo ide, a kako zove... Kažu, ako je tačan podatak da za skok sa 3000 metara, traje oko 40 sekundi, verovatno, zavisi od vremenskih uslova. Je li to taj vremenski okvir? Ne, vremenski uslovi nisu bitni. Slobodni pad je otprilike ta neka, taj okvir sa 3000 metara. Mi u trenutno će biti najviše skakanja sa 1200 metara za ove naše drugare, veterane i tako dalje. To je, što se kaže, to je neki revijalni deo druženje. Naravno, dalje ko ima dozvolu, skače sa 3, 4, 5, bit će helikopter, gde će biti sve veća visina skakanja, do 4000 metara. A toliko je, zna se koliko je brzina propadanja čoveka u slobodnom padu i nebitno, razlikuju se vremenski uslovi od visine. Je li imate vi neko, ajde još malo ja ovih ličnih pitanja, opet se nam vi tu sad možete lepo da nam sve objasnite, je li imate neku baš najzanimljiviju anegdotu? Da li je bilo nekih nezgoda, da li je bilo trenutaka kada ste se možda uplašili? Pa dobro, moj najveći strah je bio na tom drugom skoku. Da kažem, kada sam počeo skačem, moj padobran je neko uzeo koji sam ja pakao i da su mi dali bilo koji drugi. Ja gledam Savi Grbav, pa da, možda nije spakovan, u trenutku naguran. I čak sam imao ideju da odustanem u trenutku. Onda sam rekao, na šta, odustati neće, pa ne da je Bože da slabude, iskočio sam napolje. Bilo je sve normalno u redu, tako da nije. A anegdote su bile, da kažem, najviše to je u vojsci. Kada vas 30 skačete jedan put, to bude svačega u avionu. Da kažem, od onog, da kažem, zezanje i tako dalje, da prođemo, uvek prođemo pored jednog, udarimo pored onog zadnjeg u pokaciji, nas 15 raga udarimo, koji se najviše uplašio bi, pa zbog toga je to uređeno, da mu se razbi strah. To je psihološki, tako malo utiče. To je neko druga, neko se ukuči, ne smije da izađe, vi ga izgurate napolje, sledeći put skoči normalno i tako da... E, a da li će biti sada tih grupnih skokova? Mislim, ne znam da li se to tako zove kad se uhvatite za ruke, pa tako pravite neke piruete. Ali neće biti nešto veliki broj, pošto je helikopter tu. To će biti subota i nedelja. Tako da bi, ako ko želi to da vidi, u subota i nedelja dođe. Dobro, znači to su tandem skokovi? Ne, to je tako znači relativno. A šta je tandem? Tandem skok je kada hoćete vi da skočite, niste skakali nikada i dođete na aerodrom i instruktor zakači na sebe i skoči sa vama napolje. Dobro. I kada je, Branko, ta linija kada možemo da se predomislimo? Da li u trenutku kad zakoračimo, pa jel smemo da se povučemo? Da kažemo, baš ne smemo. Kad ste u avionu, gotovi ste. Gotovo? Dobro, znači dobro. Tako mi kažemo, ima dobro, to je neka naša interna šala da nema odustajanja. Ko je ušao u avion, gotovo, ne iskače sigurno na ovaj ili na ovaj način. Ali što se tiče, da kažem, sportskog i civilnog padobranstva, vi u avionu možete da kažete neću skačem i doviđenja. I nema skakanja. I da li je vama profesionalcima potrebno da i kad prestanete zvanično sa službom imate ovakve rekreativne skokove? Naravno, svi dolaze, svi naši drugari koji su u penziji, skaču dalje. To je to, kako zove. Tako da, što mi ima jedna, nije ni poslisna, gajde, uzreka, jedan padobranac, uvijek padobranac. Tako da, padobranac do kraja života. I Balkanski skok prijateljstva to i dokazuje zbog toga što samo širite tu mrežu prijateljstva. Evo imamo čoveka koji je 75 godina imao skačenje. Najstariji padobranac iz Bosne i Hercegovine, 82 godine skako je prošle godine. Najmlađi? Najmlađi po zakonu je 16 godina.
Znači, ne mogu mlađi od toga? Ne može, ne smije mlađi, tako da je to 16 godine uz dopust roditelja, tako da to tako ide. Dobro, znači Lisići i Jarak od sutra, ako vremenski uslovi dozvoljavaju. Čuli smo Jovanu Arsić, od petka će biti lepše vreme, znači petak i za vikend. Petak je najbolji. E, dobro. Da će biti onaj najviše tih skokova, da se kaže revijalnih, bit će skok sa zastavom i ostalim. Dobro, čestitam vam onda vaš lični jubilej, pošto ste prvi put skočili 93. kako rekao ste, 23. maja, a onda naravno i jubilej ovog balkanskog skoka prijateljstva i uživat ćemo. Hvala, hvala na pozivu. Dakle, gost jutarnjeg programa Branko Paunović, veteran 63. padobranske brigade.